Preporuka resornog ministarstva je da poslodavci organizuju rad na otvorenom tako da se izbegne obavljanje teških fizičkih poslova i izlaganje direktnom sunčevom zračenju zaposlenih za vreme spodnjih temperatura iznad 36 stepeni, a naročito od 11 do 16 časova, ukoliko to dozvoljava proces rada. Pored građana koji rade na gradilištima, nije lako ni taksistima koji po najvećoj vrućini moraju da voze ili prodavcima u trafici. Jako teško, razmišljam još jedno dva sata i preko. Jel radi klima u korima, kako to izgleda? Ne radi. Pa koliko može pomogne to na kratkim relacijama? Pa slabo, ali na duže da. Duže da. I koliko dnevno uspevate da odradite smenu? Pa nego 6 sati. Jel ima mušterija? Ima. Samo i ovde vrućina, unutra, ovako s polja dolazi vetar, tako da nije vrućina toliko. Kako se rashlađujete? Pa pijemo hladnu vodu svak, izlazimo napolje povremeno i tako. Je više vrućina unutra ili napolju? A mislim da je, ne znam, ni sama, da stvarno ne znam. Meni je vrućina, a vrućina i napolju i ovde. Normalno, nemamo klimu i to je to. Dobar dan, kažete mi, je li vam vrućina? Nije, navikli smo na ovaj posao, izdržimo je. Kako se rashlađujete? Pijete vode, jel imate? Pijemo vodu, zato tečno se začinimo. Dobro, često se odmarate? Da, imamo pauze. Veoma naporno. Pogotovo ispod ovog lima i ovih suncobrana koji dodatno stvaraju vrućinu je asfalt. Ali mora se. Jel ima kupaca po ovoj vrućini? Veoma retko, malo pre podne i nešto predveče, da, to je to. Kako se rashlađujete? Pa uzimanje vode se one česme u centru i kada. I lekari apeluju na poslodavce da radno vrijeme na otvorenom prilagode vremenskim uslovima i tako zaštite zdravlje svojih radnika, posebno oni koji su duže vrijeme izloženi suncu zbog obaveza prema poslu, zbog čega dolazi do pada koncentracije u radu i veće mogućnosti povređivanja radnika. Preporuka je da bez flašice vode koju treba učestalo piti u manjim gutljajima, radnici ne polaze na posao kao i zaštite za glavu u vidu šešira ili kačketa. Odeća treba da bude komotnija i od prirodnih materijala. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na veoma toplo vreme u većini mesta sa najvišom dnevnom temperaturom od 35 do 39 stepeni. U upozorenju koje je na snazi do nedelje 1. avgusta navodi se da se tog dana očekuje postepen pad temperature.